Da, samo trenutak. Ne, meni ovde piše da nemam aktivne kamatne stope. Da. Jesi zvala Akutara? Samo trenutak. A jeste vi obezbedili delovodni pečat? A šta je to? Ne znam. Ona ne zna da li ima delovodni pečat. Da. Moramo da vidimo sa bankarskim konzorcijom. Da. Dobro, ali nemamo bankarsku garanciju za to. Čekaj sekund. Jesi pogledala dividendu? Dividendnu stopu, jesi pogledala? Uloguj se u hipoteku. Klijent mi tu ne mogu dugo. Ne interkalarna kamata. Prođeš investicione fondove, prođeš internu konvertibilnost i sin broj. Ok, ja ću vam ukratko samo objasniti, nije to ništa što ne možete da razumete. Dakle, to vam je forma korišćenja finansijskih sredstava MMF-a koju MMF odobrava u zemlji članici radi prevazilaženja kratkoročnih platno-bilansnih teškoća sa kojima se suočava platno-bilansnih i sredstava se odobravaju na osnovu odluke MMF-a kao finansijska podrška sprovođenja utvrđenog ekonomskog programa. Obim i dinamika korišćenja tih sredstava uslovljavaju se primjenom odgovarajućih mera, ekonomske politike od strane zemlje i tako dalje. I onda nam vi donesete taj delovodni pečat, mi udarim i onda ako vam odobre, mi vam javljamo. Jednostavno, razumete?